skromnost mnogo pomaže u monaškom životu. Jesi li videla koliko su oni sivi prekrivači ulepšali vašu gostoprimnicu, a nije vas mnogo koštalo? Starče, kako monah može da zna priliči li nešto manastiru ili ne? Neka se zapita, ko sam ja i kakve su moje obaveze u ovom životu? Kao što vojsku počastuje maslinasto-zelena boja, tako manastir počastuje crna. Ne ide da se u vojsci nosi crno, a u manastiru maslinasto-zeleno. Ajde sada vi obucite bele bolničarske mantile kao medicinske sestre, uostalom, zar niste i vi sestre, a one crno? Ne bi li unele očajanje među bolesnike i navele ih da pomisle, izgleda da ćemo da umremo, a ne govore nam to otvoreno. Ne ide da to činimo. Može nešto i da bude lepo, ali da ne priličimo naštu. Pliš je lep, ali ako bučem plišanu rasu, to mi neće baš biti na čast, već na sramotu. Ne koristite crveno i šarene boje, ne pristaju vam. Odnosno starče, da sve bude neobojeno, neukusno. Baš tada će da se otkrije onaj pravi duhovni ukus, ali potrebno je to shvatiti. Ljudi još uvek ne razumeju ovu radost koja se krije u jednostavnosti. Evo ja u svojoj keliji pokvasim metlu, pa skidam gar sa tavana. To činim jednom godišnje, pa tako, pošto je metla nakvašena, ona pravi neke lepe oblike, crno-bele šare po tavanu. Da ih neko vidi, pomislio bi da sam ja to nacrtao. Znate li koliko me to raduje? Poznajem kaluđere koji se nisu radovali monaškom, već svetskom duhu. Nikada nisu osjetili lepršanje duše, radost koju donosi jednostavnost. Skromnost mnogo pomaže u duhovnom životu. Monah treba da ima ono što mu je potrebno i što mu priliči. Neka se ograniči na ono što mu pruža malo olakšanje, da ne stremi svetskom duhu. Naprimer, jedan vojnički pokrivač sasvim zadovolja. Nema potrebe da bude čipkast ili šaren. Tako se rađa jednostavnost, duhovno mužestvo. Daješ stvari monahu, uništavaš ga, oslobađaš ga od stvari, odmaraš ga. Ako monah zgrće stvari, samog sebe uništava. Kada mi pošalju nešto, osjećam težinu i pokušavam da se toga oslobodim. Ako imam nešto suvišno u keli, osjećam se kao da nosim tesnu potkošulju. Ne nađem li nekog kome bih to poklonio, bolje da sve bacim. A kada dajem, osjećam olakšanje, neku slobodu. Jednom priliku me posjetio neki moj poznanik pa mi reče, starče, taj čovjek mi je dao ove stvari da vam ih donesem. Tražio da se molite da od njega odstupi napetost. U njega da odstupi, a meni da dođe. Uzmi to i beži. Ja sam star čovjek, ne mogu da hodam po Svetoj gori i da kaluđerima delim stvari. Sve olakšice koje ljudi koriste, monaha porobljuju umjesto da mu pomažu. Monah treba da se trudi da smanjuje svoje potrebe, da pojednostavi život, u suprotnom ne osjeća slobodu. Biti uredan je jedna, a biti doteran sasvim druga stvar. Da bismo smanjili svoje prohteve, mnogo pomaže kada nešto koristimo za obavljanje više poslova. Na Sinaju sam imao jednu konzervu u kojoj sam spremao i čaj i kašu. Šta mislite, šta je potrebno čovjeku da bi živeo? Nekada su se u pustinji jele samo urme. Niti se vatra ložila, niti su bila potrebna drva. Sada sam uzeo jednu konzervu od mleka, malo sam je zasekao i napravio nešto kao odršku. Tome se najlakše spremaju kafa i čaj. Častkom se ugreje na malom gorioniku. Nije kao ove džezve. Potrebna ti je čitava gomila špiritusa da bi se ugrele. A za onu konzervu natopiš tek nešto malo vate špiritusom i tak kafa je gotova. A za to osjetljenje nemam čak ni lampu. Noć provodim samo sa svećom. Uopšte, jednostavne stvari mnogo pomažu. Neka sve ono što imate bude prosto i kvalitetno. Takve stvari cene čak i svetski ljudi, a monasima one i pomažu. Podsećaju na siromaštvo, stradanje, monaški život. Kada je kralj Georgije došao u veliku lavru, oci su našli jedan srebrni poslužavnik i na njemu doneli posluženje kralju. Ugledavši ga, kralj im reče, iskreno rečeno, očekivao sam nešto drugo od vas, očekivao sam drveni poslužavnik. Ovaki poslužavnici su mi dozlogrdili. Sladost koju s ovom nosi jednostavnost još uvijek niste razumele. Jednostavnost odmara. Pazi kako lep čiviluk može da se napravi od jednog drvenog kalema za konac. Mnogo praktična stvar.
a vi se mučite i kačite rase na tanak ekserčić koji ste ovde zakucali. Skinali se kreč, treba svaki put kad uzmeš rasu sa ekserčića da je trljaš kako bi očistila. Umesto da zakucate veliki ekser na zid i da se njima služite. Toliki zid, a ni jedan valjan ekser. Isto tako vi koristite drvene čiviluke. Oni treba da se lakiraju, da se sa njih čisti prašina. Umesto da pojednostavljujete stvari kako ne bi gubili vreme, vi ulažete u mnogo vremena. Hoćete da sve bude besprekorno i time se mučite. Trebalo bi da tražite besprekornost u duhovnim stvarima. Ne trošite svoju snagu na spoljašnja ulepšavanja. Ulepšavajte dušu. Danonoćno brinite o svom duhovnom savršenstvu. Ako li svoju ljubav prema lepoti iskoristite na dobro duše, jednom ćete se zaradovati svoj maloj duhovnoj palati. Starče, neki kažu da su manastirima uvek postojale skupocene stvari i da su upravo oni manastiri održali svetsku kulturu. Možda misle na riznice. Znate li kada je nastala većina riznica posle pada Carigrada? Sve ove stvari nekada su bile na dvorovima, ali posle kako bi ih sačuvali, odnosili su ih u manastire. Carica Mara, na primer, sklanja ih je malo po malo od sultana. Neki bi pred smrt svoje dragocenosti zaveštali manastiru kako se ne bi izgubile. Manastiri nisu to tražili, već su oni koji su posjedovali nešto osjećali u njima sigurnost. Zato su baš njima ostavljali vredne predmete. Opet manastirima na Svetoj gori zaveštanjem su ostavljana čitava bogatstva da bi se iskoristila za potrebe siromašnih ljudi, jer tada nisu postojali starački domovi, sirotišta, duševne bolnice, dobrotvorne ustanove. Zaveštavali su im i velika imanja kako bi manastiri mogli da ih daju ljudima kojima su bila neophodna. Ta teška vremena gledalo se nadaleko, manastiri su pomagali narodi materijalno kako bi mu kasnije pomogli duhovno. Kada bi neki siromašan čovjek došao u manastir, dali bi mu nešto na blagoslov i tako on mogao da oženi sina ili da uda ćerku. Odnosno, tada je cilj manastira bio pomoći sirotom narodu, zato su i građeni veliki konaci. Znaš li koliko ljudi su manastiri pomogli za vreme okupacije? Mnogo. Tada je nadimak Karakalos bio prilično čest, jer kada je neka porodica bila gostoljubiva, za nju su govorili da je poput manastira Karakal. Zato su manastiri pravili slavlja na dan nekog svetitelja, kako bi sirotinja barem tada jela ribu, da bi se i oni malo proveselili, a ujedno da bi im se i duhovno pomoglo. A zašto bi se sada pravile tako velike slave? Zašto bi danas ljudi jeli ribu u manastirima kada ni u čemu ne oskudevaju?